U životu Ane Dornik sve se promenilo kada ju je dijagnostikovan rak dojke. Borbu sa bolešću prihvatila je kao izazov, lečila se i jačala svoju volju. Iz poznanstva sa Marijom Lakić nastala je ideja da pokrene udruženje Žena uz ženu za pomoć i podršku drugim ženama koje se bore sa istom bolešću, ali i da podignu svest o važnosti prevencije i redovnih pregleda. Povodom meseca borbe protiv raka, udruženje će omogućiti ženama iz 28 manjih gradova u Srbiji da obave besplatne preglede dojki ultrazvukom. Mi smo imale u oktobru prvi projekat u druženju ženu, prvi veliki projekat je bio karavan Budi hrabro, pregleda se. Obišli smo 11 velikih gradova, odziv je bio fenomenalan i onda smo rešili da u martu mesecu, mart kao da kažem simboličan je za žene, da poklonimo ženama dakle, besplatne ultrazvučne preglede, da ih pritom motivišemo da jednom godišnje moraju da urade preglede, to njihama bude obaveza i da u našem karavanu one pobede taj strah koji inače koči da odu i same urade pregled. Karavan Budi hrabra u nedelju je posetio Odžake, gde je bilo stacionirano vozilo opremljeno ultrazvučnim aparatom i svom neophodnom opremom za dijagnostički pregled. Nam je samo žao što mi imamo ograničen broj pregleda i ne možemo sve žene da pregledamo. Fokusirali smo se na žene od 20 do 45 godina iz razloga što oni treba da urade ultrazvučni pregled, takav je savjet radiologa. Žene posle 45. treba da radi screening, odnosno mamograf, ali odziv je zaista fenomenalan i drago mi što se prijavljuju sve više mlade žene, tako da akcija zaista za sad ide uspešno. Mi radimo i anketiranje žene, dakle putem ankete one odgovaraju gde ćemo mi tačno nakon završetka projekta znati u kojim mestima koliko je informisana žena, šta znači mamograf, šta znači ultrazvuk, koliko često idu na preglede, da li znaju šta su bolesti dojke, da li znaju šta je kancer dojke, koliko je izleči zapravo ukoliko se otkrije na vreme. Dakle, zbog toga radimo anketiranje žena da prosto vidimo kolika je svest žena u Srbiji. Za besplatne preventivne preglede u Odžacima se prijavio veliki broj žena kojima ni loše vreme nije poremetilo planove da dođu na akciju i da se pregledaju.